Ja sam Vanja Puškar, a ovo je moja dogma. Pa definitivno način života iz prostog razloga jer mi je to i hobi, i posao, i strast i nekako je zbog dnevne organizacije teško razdvojiti slobodno vreme od tog, da kažem, pod navodnicima vremena rada, tako da definitivno način života i moja svakodnevnica. Pa zaljubio sam se u početkom osnovne škole, da kažem u drugom, trećem razredu osnovne škole ja sam već krenuo da pominjem taj pojam da ću da postanem kuvar, u četvrtom je to postalo definitivno, tako da nije bilo mnogo oscilacija, mislim da je suština bila u tome da se bavim poslom koji je više dimenzionalno kreativan, u smislu da stvaraš nešto sa svojih 10 prstiju. Pa u kontekstu, kad se baviš hranom i kad na neki način kombinuješ namirnice i pokušavaš kod, da kažem, nekog ko konzumira tu hranu, da probudiš određene emocije i da mu napraviš što bolje ugođaje, ja mislim da je to prosto bez određene doze posvećenosti, te dobre namere, prosto nemoguće napraviti dobar rezultat. Shodno tome, mislim da definitivno ima jako bitan faktor taj da nekako dobronamerno i dobro krećeš u sve to, tako da definitivno stojim iza toga, mislim da je to presudno. New Balkan Cuisine je redizajn balkanske kuhinje. Suštinski ideja je da se očuvaju osnovne izvorne vrednosti balkanske kuhinje, a da joj se da neka nova forma, iz prostog razloga što današnje vreme zahteva neke nove modele, neke nove forme i upravo ja smatram da očuvanje tradicije je upravo u tome da čuvamo vrednosti, a da menjamo formu kako bi suštinski to napravili vidljivim za današnje vreme. Tako da je zadatak New Balkan Cuisine upravo na neki način da redizajnira balkansku kuhinju i da je prilagodi nekim današnjim očekivanjima. Generalno, prvi opipljiv projekat New Balkan Cuisine jeste restoran Iris koji radi 3 dana nedeljno i radi samo isključivu formu degustacionog menija. Ideja jeste bila da se napravi veza sa samim konzumentima, ili mi ih zovemo istomišljenicima, što se tiče, da kažem, mi sa našim gostima delimo iste vrednosti što se tiče hrane i vezuje nas ta zajednička ljubav prema hrani. Shodno tome, napravili smo taj projekat kao neki kreativni atelje koji na mesečnom nivou menja degustacione menije, znači u ponudi je meni sa mesom i vegetarijanski meni. I kako bi pratili sezonu i kako bi suštinski održali taj kreativni boost u svima nama, odnosno u celokupnom timu, odlučili smo to na mesečnom nivou da uvijek izbacujemo degustacioni meni i da se poigravamo sa balkanskim namirnicama i da im menjamo formu. A u martu krećemo i sa novim projektom koji je na neki način prilagođen upravo toj nekoj svakodnevnici i da imamo tu mogućnost da na svakodnevnom nivou, da li u formi nekog sneka, 20 minuta svratimo u određen restoran ili u formi ručka, večere, doručka, konzumiramo nešto što suštinski ima isti osvrt na lokalne životne namirnice kao i sam restoran Iris. Pa spremim sebi pantalone i duksi i idem kod nekog od burazera da spremi nešto. Ja se definitivno ubrajam u onu kategoriju kuvara koji nema kuhinju kući, ali to stvarno se ne znam, nemam kuhinju kući. Iz prostog razloga jer me nerviraju kućni uslovi kuvanja, mala daska za sečenje, šporet koji malo duže mu treba vremenski da se zagreje, tako da sam ja to anulirao kompletno jer generalno tokom dana dug vremenski interval kuvam i stvarno volim i da sam u ulozi gosta i da se družim sa kolegama preko tanjira, tako da definitivno volim da sam i restoranski gost. Proces je u nekoj svakodnevnici, ja sam jedan od onih što vuklje sa sobom dosta sveščica, piše jednim delom i u telefonu, da kažem, nabacao sebi određene pojmove, namirnice, tehnike, slike, svi mi, da kažem, apsorbujemo određen materijal tokom dana i to ti negde u podsvesti ostaje memorisano i onda, da kažem, kad treba da se materializuje nešto, kad sednemo da razmišljamo, na primjer, o novom meniju za Iris, onda se nabacuju sve te stavke i radi se neka sistematizacija toga.
ali suština inspiracije jeste više u modelu da držiš raspoloženje, da dozvoliš da budeš inspirisan, jer generalno inspiracija je svugde oko nas, ali samo pitanje da li smo mi u tom raspoloženju da primimo, da kažem, da budemo podstaknuti, da budemo inspirisani. Tako da je to ključ, da kažem, celokupne stvari, da održimo dobru atmosferu, da si motivisan, a onda sve ide daleko jednostavnije i prostije, tako da... Pa definitivno za mene kao neko ko dolazi iz te profesije malo je kompleksno da ulazim u konkretne imena. Ja definitivno se slažem sa činjenicom da Beograd postaje jedna bitna, da kažem, karika na globalnoj gastromapi. Prvenstveno u Beogradu može za neku normalan novac da se dobije jako dobar kvalitet i celokupna energija nekako odgovara, tako da, a s druge strane nudi široku paletu proizvoda od neke, da kažem, ulične hrane do jako finih restorana, kafana, pa evo da kažem i onog pojma koje ja, da kažem, toliko i ne volim, taj fine dining pojam, ali suštinski u tom segmentu se Beograd kao neki budući gastrocentar definitivno razvija i jako je lepo biti, da kažem, u tom celokupnom lancu i biti sastavni deo tih nekih ubrzanih promena koji se dešavaju ovde. Pa ja nemam generalno kao kuvar, nemam neku kuhinju koju favorizujem, ali suštinski sam veliki protivnik tih, da kažem, pojmova da stavljamo u elitistički format određene nacionalne kuhinje. Iz prostog razloga, kad posmatramo kroz istoriju, prosto određene nacije su bile kolonije i na neki način od njih su se, pod navodnicima, krale ideje, ispumpavala se celokupna kreativa i plasirala se pod drugim brendom ili pečatom, tako da s te strane to stvarno nije merodavno. Ono što karakteriše određenu kuhinju jesu namirnice koje su ti mikroambasadori samog lokaliteta koji reflektuju svaku godinu, da kažem drugačije, imamo neku godinu koja je uspešna za papriku, druga godina je potpuno loša za papriku, pa se javlja nešto drugo. Tako da su namirnice suština jedne nacionalne kuhinje. A tehnike i metode putuju generalno svetom i dostupne su na svim meridijanima, tako da s te strane ne bih stavljao nikog u neki, da kažem, taj elitistički moment ili kao uzor u odnosu na neke druge kuhinje. Bogatstvo namirnica reflektuje upravo i bogatstvo, da kažem, te nacionalne kuhinje. Pa, moja dogma je definitivno da treba da radiš ono što voliš da bi voleo ono što stvaraš. Jer ako voliš ono što stvaraš, ti generalno se poistovećiš sa svojim proizvodom. I onda ti možeš u ogledalo da staneš i da kažeš da, ja sam, da kažem, imao takav i takav radni dan, uradio sam to i to. I to je jako bitna stvar i mislim da bi naša svakodnevnica izgledala potpuno drugačije kada bi, da kažem, to bilo primenjeno u svim segmentima, da kažem, naše društvo bi izgledalo potpuno drugačije, jer kad se ti nekako osjećaš ponosnim sa segmentom, ono što si stvorio sa svojih 10 prstiju, onda nekako zračiš drugom energijom i funkcionišeš u svom kolektivu potpuno drugačije. Kada te ništa ne zanima i kad ne znaš ništa da stvoriš sa svojih 10 prstiju, u većini slučajeva, nažalost, završiš u politici i onda na neke druge načine pokušavaš da ostvariš sebe. Tako da, hvala Bogu, pa ja sam ipak na kraju krajeva zanatlija i radim jedan proizvod koji je poprilično prost, ali nekome ulepša dan. Tako da, jako sam ponosan na to. Pa za dogmu sam saznao, da kažem, na samom početku tog novog talasa, da kažem, koji se javio kod nas u smislu svih tih zanatskih pivara i preko kolega i prijatelja iz Kabinet pivare. Tako da, u suštini, jako mi je drago da se u svim segmentima naše gastronomije dešavaju te ubrzane promene. Na neki način se je počelo sa vinskom industrijom i onda se odjednom pojavio, da kažem, taj potpuni restart u pivskoj industriji, što je stvarno savršeno, što pokazuje na neki način da dobar proizvod može da nađe svoj put na tržište. Ja mislim da je upravo kraft pivo imalo najteži put na neki način od svih ostalih sfera. Omiljeno dogma pivo za svaki dan definitivno Svetionik, sezonski Miss Queens, a da kažem gastronomski gledano Crna krava.